Televisa presenta. Hello. Solo escucha. Son las 5 de la mañana y yo no he dormido nada. Pensando en tu belleza, en loco voy a parar. El insomnio es mi castigo, tu amor será mi alivio. Y hasta que no seas mía, no viviré en paz. Halo, Miro. Stigli smo na Majorku. Pongo rosas sobre el Panamera, pongo plumas sobre la guantera, llevo camarones la guantera. Hola a todos. Todos. Estamos en España y cuando estás en España treba da pričaš vrlo meko. Fiore azule y quilate, y si es mentira que me mate. Fiore azule y quilate. Esa es la Playa. playa Pool. Palma de Mallorca, ese es el pool. El pool allá puedes ¿Puedes tomar un alcohol? puedes tomar y puedes beber todo que te pasa por la cabeza. Cobertura. Eso es un lampito. ¿Lampión? Lampión con Rezas. con el material natural de España. Kad smo već kod rezas. ¿Rezas grandes? Grandes, no pequeñas. Eso es televisor mágico que puedes comprar aquí en España, pero no podemos verlo porque es vacación. No televisor. Za početak ovog jutra Mlađana, Sara Jova će nam pokazati šta je to što svaka devojka treba da ima u wet bikini torbici. Today I am doing a what's in my bag video. Pre svega, čepiće za uši, dosta mi je bilo ljudi za ovu godinu. Znači, wet bikini, a ovde za naočare, vidiš? Jo, preslatka! Naravno i to se slaže. I najbitnije za blogere i pevaljke. Ovo za 1 euro i grmite cijele sezone. Znači snimamo remix Mili Mili u bazenu. Mili, mili, sa tobom svodim se na ili. Iga je toliko velika da nije mogla da stane u auto. U wet bikini. Ne znam ni da će u glavu. Kako me mrzi da se maže. Rekla ti je mama da moraš dobro da se namažeš, zato... A i Pedro nije hteo 20 eura. Tu quieres a cremar? ¿Te quieres acremarme la playa? Situacija se dosta izmijenila u odnosu na prethodni dan. Levo od nas su počeli da se kote Englezi. Njih ima sve više, iz minute u minut, iz sata u sat. Prosto oni su nemogući. Ja sam rekla Sari da nam je glavni cilj da budemo gore od njih. Sve dok nismo gore od Engleza, nedovoljno se zabavljamo. Oni su ovde i mi sad prosto ne znamo kako da se na to nadovežemo, osim što Sara ima plan da bude foka. Saki intelektom protiv Engleza, sat treći. Spremne smo para la noće. Ovo je outfit
Izgledam ovako, ko bi rekao da je Dulja došla iz Like i spremnih vidjekrinju. Jeste vi, Sarajevo, izvinite, nosite crveni karmin? I zato meni čini ja već treba da pređem na tamniji puder. Situacija je sljedeća. 22:20 krenuli smo da kupimo sad sladoled i bukvalno ovo je posljednja stanica. Ja ću 2 bole. Daćete mi 2 bole od... Ja ću nešto bazično, znaš. Sorry. And pina colada. Ti očekivala. To bi bilo to za večeras. Hello, good night. Bez samo sekund ovako. Svetlo. Yeah, I see it. I see it. Aha, okej. 2 prozora odjednom, razumeš? Da. Dobro. Brat. Ljudi će pomisliti da smo takve seljanke. Yeah, I see it. I see it. Open, close, top completely. We just didn't press it for a long time then. No, it has to be keep pressed. Yeah. Don't worry, I'll do it. Okay. Thank you. Have a nice ride. Thank you. Ako malo kasnimo, nije ništa strašno, a? Na pumpi smo, a ne znamo da sipamo gorivo same, tako da... Evo, pitaj njega, deluje kao bandit. Perdoname. Perdona, gasolina? Sipando? I fucked with you till I realize I'm just too much for you. Sipando a nosotros? A nosotros en la rupa del auto, sipando el diésel. Drop it to the floor, make that ass shake. Whoa, make the ground move, that's an ass quake. Diesel economy. Puedes sipar... ¿Cuánto quieres? Onte. Se pogledao. Jako. Ja bi mi navikla samo na bazen. Ne znam za vas, ali nama su djeca na plaži bila previše glasna. Vratile smo se, a ovdje niko od jutra se nije ni umio, znači takav je vibe. Jedemo i još danas blejimo, sutra uzimamo rent-a-car i neće nas vidjeti niko odatle. Ovdje vi svi sad. Danas posljednji put nas vidio ovdje s ovim Vidiš sad? Posljednji put. kozice i nas posljednji put vidio. Imamo sjajnu ideju, malo sjajniju od moje frizure. Na kolena i samo pripremiš nogu. Krenule smo na večeru, već 2 dana jedemo lignje. 3. dan imam neki utisak da bi trebalo da probamo lignje. Ali, a pistana. A čučala. Što se tiče moje haljine, ona je H&M. Ima hot Coca-Cola. Brava si. Moram poći. Znači da ne zaboravimo mekoća. Video atacare la moltezza de toda la zona portuaria. Terminado. Sí. ¿Quieren postre, café? No podemos pagar. Sí, claro. Ahora le traigo la cuenta, gracias. Gracias. Ovo je španski. Toliko ubijamo. Znači, španske serije, mama mi nije dala pre da gledam. Sve sad isplatilo što sam gledala bez njenog znanja. Un día llegaré con un disfraz. Svaka reč je ovdje i dalje. Es una descarada por ser la más hermosa. No tiene casi nada, pero le gusta la vida cara.
Ukoliko vam je haljina delovala lepo, moram da kažem, ona je i veoma korisna. Zato što ni ne nosim torbu jer nemam potrebe. A si se raspričala, čoveče. Pozilo mi u sekundi. Daj mi vode. I sada sam se sjetila da možemo da organizujemo jedno takmičenje. Koliko reči španskih znaš? Ja krećem prva. Cualquiera. Querido. Corazón. Con altura. Cura. Malamente. Sve pesme. Besame. Besos. Adelante. El barco. Gasolina. Kako se zove, kako se kaže maca? Ujebote. Gato. Gata? Un gato. Un pero. Dobro si, brate. Aha, si videla? Znaš ti koliko godina sam ja gledala bre španske serije? Esmeralda en tus ojos. Aj, molim te, ispričaj sinoć kako sam buncala, evo kad te molim. Bilo je negde oko 4 časa. 36, nije da ne znam tačno. Stiže poruka na fon, dođi hitno. Okrećem se ja kao gospođici da vidim diše li. Kad ona mene ovako gleda. I mrmlja nešto. Zamislila flaša. Zamislila flaša. Duki, ti to meni nešto kažeš? Flaša. Duki, šta pričaš bre, kakva flaša? Znači imate neki otvarač za ovolike se ovakve čepo od flaše. Ovolike flaše i se... I to je to, koma. Lekcija izmazanja, deo 3. Dakle, najpre naprskati Sundance na ruku, right here. Find a mirror. Budite sigurni da ste svuda prošli. Sara je veoma detaljan čovjek što se tiče svega, dakle, namazale mene, kompjuter, telefon, sat, naočare, znači sve je to bitno da ne pocrveni. I'm so excited. Ovako, dobro jutro svima, koliko je sati? 11:05 je. Tamo stižemo na vreme jer smo mislili u 10 da budemo na plaži, znači na vreme smo. Ova ne prestaje da me zajebava, remeti mi unutrašnji mir, part 6. Gospođo, ja sam na odmoru. Gospođo, ja sam ovdje na odmoru, ne znam za vas. Krenule smo ka Puro Beachu, porque es puro, comprende? Puro es como mi sol. Como agua. Como agua o como agua rosa. Mi corazón es puro. Lepa stvar u vezi sa današnjim danom jeste to da nas čeka tamo Milan Maglov. Zašto lepa stvar? Zato što će on danas da nas slika. Još jedna lepa stvar u vezi sa ovim danom jeste to da sam našla napokon nanogicu. Znači ima la školjka i el florencero. Floresita. A ovdje ima i modrita. A sem modrita ima i par dlakita. Puro Beach, Milan Maglov da zagreje palac jer će toliko puta slikati, ponela smo više outfite. Puro Beach, estamos spremnost. Upravo stigle na Puro Beach, jedan od najlepših pogleda koje smo do sada imali priliku da vidimo. Traži se Maglov Milan. Miko! Mikane! Miko moje, daži! Miko moj! Nalazimo se na Puro Beachu, Puro Beach Palma, ali ja bih vam preporučila onaj na koji smo slučajno otišli, to je Puro Beach Ileras ili tako nešto, mnogo bolje izgleda. Našli smo Milana Maglova, on je negde tamo, ali mi smo vrlo brzo pobegle. Ljudi, da sam htjela da radim, ostala bih kod kuće. I da spremam i da čistim. Pogledaj ovo, kupila sam iz Fulona superska od Birgina. Eto šokezi trojka. Ja ovako tik malo, ovako krajiča kusne da dobišem kad ono bato. Atomic Plus, deterđent za svaki dom.
a cena mu je zaista povoljna. Jebote što bi bilo da sam cijela u... A Maglov je tamo i on šalje tipa mami poruku da smo idioti. Sara i Dunja su došle, ali njih nema već sad tipo. Ne znam šta da radimo, one su totalno kao puštene s lanca. Nekoliko sati kasnije tu je Mićko. Čovjek me slika već 15 minuta, to je sve bolja slika od slike. Ukoliko niste znali kako da najlakše pokvasite kosu, a da ne kvasite ostali deo tela. Da, ja ću to da lepo da snimim. Sara, pustite Saru da jede. Pusti Saru da jede, nije se najela. Ajde. Još malo. Ovdje sa strane malo. To da te operemo. Odlično. To je to. Au. Kunem se da se žena spela. 8:15, mole nas da izađemo, međutim, ovi profesionalci ne odustaju. Guten Morgen, meine Kollegen. Vidite ove stepenice, mnogo su lepe. Zbog njih mi već 4 dana bojela listovi, a to je samo prva etapa. Pritom ne lažem. Pritom ne lažem stvarno, znači ima ih još. Ne znam da li primećujete Sarinu gumicu za kosu. Hvala ti, Duki. Jedno 40 minuta je trajalo vezivanje kose. Ponele smo lak za kosu na plažu jer nikad ne znaš kada će se kosa razleteti neplanirano. Krećemo na plažu El Trans, tričavih 78 km od nas. Nisam sigurna da li Maglov rekao skrenite levo ili desno kad dođete da biste našli. Taj jedini deo sam možda nije ni toliko bitan. Jedino sam to zaboravila. Sara svako večer govori sutra ozbiljno ustajem u 7. Sad nije navijala, bar da ja znam to. Pa zato što mi remeti unutrašnji mir, onaj bip. Spavale smo noće samo oko 12 sati, tako da sam ponela da stavim ove maske, da prosto dođem u sebi. Ti me zajebavaš. Me tratas como una princesa, me das lo que pido. Šta je to? Maska za podočnjake. Brate, moj mile, ti imaš malo poverenja u mene, malo. Tu tienes el bate y la fuerza que yo necesito. Ne prestaješ da me oduševljavaš, majke mi. Znam. Kako sad ovo? Había sentido algo tan grande y me vuelve loca a tu lado salvaje. Jebote, uopšte nije loše imati drugaricu blogerku. Hello? Gospodine... Ovdje se rade neke ozbiljne stvari, tako da vašu svađu ostavite za poslije. Pero, y el anillo pa cuando? Malo samo prilepi. Ne mogu da se smijem. Je li mi smiješno? Ne. Ajde otvori prozor, pitaj li mi smiješno. Ne, samo ga pitaj li mi se. Tu me staš predano. Y el anillo pa cuando? El anillo, razumeš? Kad će prsten, to znači. Kapiraš sad? Da. Quando, razumeš? Ne treba mi ta rečenica. Jebote, obećava? Ovo za sada itekako obećava. Mogli smo na Palić otići, čoveče. Skoro smo stigle, posljednje pripreme su u toku. Češ uspjeti? Srećom. Sat i po se vozimo. Srećom pa sam bolje namestila sad. Da, treba lak. Za ovaj park natural. Jedan suncobran, jedan uzmi mango, 2 banane. 4 bananas. 4 bananas. Ti? 2 aguas. Nije mu smešno. Moram samo da ti snimim njegove gaće. Sad čekaj. Calvin Klein. Čekaj. Čuti budala, razumeće, pljunuće nam u... Ananas. Hoćemo i ananas? A kako će da nam posluži ovo? Jao, brate, koji car. Nego mi nije jasno kako ćemo da nosimo ananas. A kako ćemo da jedemo ovo? Mango bueno, Mango. A kako će da nam posluži ovo? Kako ćemo da jedemo ovo? Iseko nam je sve, samo rukama izvadiš. Jer nam treba irigator. Posle vode, slano. Gospodine, mi smo na odmoru, prestanite da šizite. I kada se budem vraćala, odneću mu iz znaka zahvalnosti jedne Calvin Klein gaće. Ili mu je pisao Kevin Klein. Estrenz je apsolutno najlepša plaža na Majorci.
i preporučujem vam da zaista dođete ovamo. Nam je trebalo sat i 10-15 minuta, jako je velika gužva na prilazu ka plaži, ali ovo su Maldivi. Jedina stvar je što toliko ima golaća, ljudi moji, da preporučujem da idete ovako. Ovo u svom životu nisam doživjela. Obraz kao John bebice, niko ti ništa ne može, drž se, ne daj se! La gente es muy loca, todos Como Johnny. como Johnny, todos esquidamos, todos. Con las cisas al aire, las Ponchas, y las chonchas, chonchos al aire. los chonchos que están aquí pequeños. Da sam počela da cenjos. La vida. No complexos, todos gitanos y bailanos. Así, como con la mano cuando aquí, así cuando mosquitos. Uno, dos, eso es. Comer dos de bananas. Hola chicos, se vediamo. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? Nos sigamos catedral. A la catedral. A la catedral. Somos muchos nuevos. Porque el sol está... El sol... Nemoj me prekidat. A šta me prekidiš? A kada ja ne znam da je fantelija? Catedral está muy hermosa. Od jutra se nalazimo u palmi, koja se više ne zove Palma de Mallorca, nego samo Palma. I krenuli smo da istražujemo grad. Istraživanje je trajalo dosta kratko, sve dok nismo došli u Louis Vuitton. I ovdje smo već 2 sata. Ko bi rekao da im je šampanjac tako dobar? Da sa... Svi misle da je lako, jer vide zlato. Ne vide da u stvari školjka za zlatom. Boga pladi besa, nikada treza. Pitaju me kad sam rođena. Ujevote, 93. Mi ostasmo bez para. Mi ostasmo bez para. A smo znali šta je sreća. U Louis Vuittonu puna vreća. Džaba Armani kad je ponašanje Giogani. A la vuestra destra está la fontana de la catedral. Usaremos la Con catedral. agua, con agua. Mucha agua. Necesitamos agua, pero no tenemos cañas. Tuvimos la blogerka. La blogerka. Y la blogerka y una bolsa. Y fontana. Hola. Sad ćemo imati jedan puder. 3, 4. La cámara está recordando. Estamos a Mar de Nudos. Samo sekund, ne mogu ovako. Najeli smo se kao stokos. Stokos? Grandes. Ceo vlog će biti. Naš pas. Ajde, jedno ti, jedno ja. Da li hoćemo... Nema šanse 2, prvo nemamo para. Da čitam. Paración de quesos primera. Esculán de chocolate congelado de pistacho. Creme brûlée congelado de la avellana.
nije me sramota. Carpaccio de piña con fresas y sorbete de albahaca. Ensalada de fruta. ¿Qué quieres? No sé, Ensalada de fruta. ako uzmemo voće, mislim da će se loše završiti ovo večer. ¿Veceus? ¿Dónde puedo usarme? ¿Dónde puedo acacar? ¿Dónde puedo granar? Znači toalet se kaže lavabos. Yo estoy zabrinada. No estoy segura que chicos van a entender el vlog. El vlog. ¿Entendiste? Porque es en español. Sí. Es mejor, no como el Deutsch que hablamos. Nakon otprilike 16 dana u Port de Soleru setile smo se da mi nismo bili u Soleru i sad smo došle i ovo je misija, naći centar grada, niko ne zna, niko se nije ni zapitao, a mi se spremale 2,5 sata. Ovo je centar, 100%. Pa ovo je već ozbiljna priča, a? Jebem ti. I centar svakog grada, znači katedrala, ovo je druga katedrala za 2 dana, znači turistički avanturizam raste. Level up! Dobro, da li je moguće da Kurt i Murta imaju ovdje u Španiji? Svi imaju po butik jedan, znaš? Hola, estamos a Valdemosa y no sabemos dónde andar. Aquí tenemos múltiples opciones. I on je isto na jedan od opcija, dobro. Moraš malo jače. Jardins! Restaurante El bici. Muy importante. Que es muy importante como el agua. Znači toalet se kaže lavabos. Inače je manje poznato da je Gwen Stefani ovde snimala spot What you waiting, what you waiting, what you waiting, what you waiting, what you waiting for? Sada je jedna balada za parking. Nikako parking da uhvatim, tražimo već satima. Ne možeš meriti ko je kriv, da li auto beli ili siv. Uvlači se strah u senzor moj i pada mraz i pada tišina na ovaj volan i na gas. Ako parkiram sad, neka nestane sve, sutra jutro mi neće biti pametnije. Bolje pogazi sad i taj parking je mlad, sad za jutro me veže da Odlepit ću. Naporno je odmah. Znala sam da je trebalo da uplatimo all inclusive u Turskoj. Cuando llegamos a la playa no tenía ležaljkos, ali Srbi su se svuda snašli. Da. Primera de esa vacaciones. Sí. Srećom.
he hecho CrossFit Si? y ahora puedo hacer. Samo pitke leže na ležaljkama, na žeželjkama. A nosotros tenemos sunbeds. Misliš da će nas zvati da budemo deranžeri po hotelima? Znači, ako nas forma ideale ne bude zvala sa ovog klipa, tenemos el mejor El premium sunbed. separé. Podemos a ver eso separé porque tenemos muchos ganas. muchos ganas. ¿Oíste a todos? Muchas. ¿Oíste? Dinero, dinero, dinero. Much more than you. Much more ganas than you. Much more ganas than you. ¿Qué pase miševi? Porque esta vez usrani. Letovanju se bliži kraj, ja sam spremna da podelim sa vama mini utiske o proizvodima koje smo nas dve koristile. Izvinite, koliko dana odmora za taj ten? Moj izbor je bio Sundance 50-ica, ali senzitiv i ovo mi je definitivno omiljeni proizvod od svih ovih, zato što vašu kožu ostavlja toliko mekanom i toliko lepom. Imam jedno pitanje za one koji su uklonili. Da. Izgleda kao da ste namazali i mleko za telo koje je hranljivo i mleko za sunčanje, tako da definitivno omiljeni proizvod i ovde apsolutno, ako čujete, ništa nema. Izvinite, koliko tačno dana odmora za taj ten? Dok smo ovaj proizvod koristile za dekolte i za vrat, isto 50-ica. Izvinite, koliko dana odmora za taj ten? Posle 2 dana, da se ne lažemo, prešli smo na ulje. Ja sam toliko kupaćih promenila za 3 dana da sad kad sam bila u WC-u i skinula se, imam toliko različitih linija na tijelu. It's complicated. I posle 2. dana sam već prešla na ulje. Ne mogu da prskam zato što nemam vremena za to. Koje je sjajno i od koga smo dobile ovu predivnu bojicu. Izvini, koliko dana odmora za takav ten? I ono što smo koristile svaki ili svaki drugi, treći dan jeste Aloe Vera After Sun Gel. Jesi uplatio preko Big Blue 10 ili 14 dana? Ovo nije obična aloe vera, ovo je aloe verica. Dakle, Verica je vaš prijatelj, ali nekada ume da bude veoma naporna. Zašto? Zato što bude lepljiva. Znaš ono kad ti je drugarica dosa? Aloe Verica se zalepila za našu kožu, Aloe Verica i mi smo postali jedno. Kada mažem Vericu, obučem bade mantil i u njemu provedem između 30 i 40 minuta i onda nakon što se osuši, koža bude lepa i glatka, ne preterano lepljiva i onda tek oblačim druge stvari. Dakle, ne preporučujem da oblačite stvari na taze Vericu. Znaju, oni znaju tačno, znaš. Algo fresquito, ay amor, ay amor, ay amor, que se fue no vino. No, nije da nismo crne. No es avión, ako on kasni. Ovo će ljudi svašta. Ali on to baleno. 10:30 je, znači tačno je 45 minuta od kad smo mi navodno poleteli. Mi nismo u avionu. Može samo malo tiše. I dalje smo na odmoru. Ti ćuti i ti da ćutiš i ti isto da ćutiš. Te necesitas un coche. Necesitas agua para todas las situaciones. Por Dios. Necesitas este ticket de mierda. Necesitas cremarte y cremarte mucho. Por favor, ayúdame. U principu, jedan od najvažnijih savjeta jeste da
Nigde ne idete sa sporom osobom. Ušla je da kupi ukupno 2 cosas i nema je 20 minuta. Evo je, Bog te ubio. Evo je. Izišla je. Evo je. Nećeš ništa da dobiješ. Sve što sam uzela ću ja pojesti. Dobro. Voda. Ujebote. Pametna kupovina, nema šta. I nije važno s kim na Majorku bi krenuo danas. Suto more i jedem krofnice američke na terenu. Znači, dok pričam, nećeš da okrećeš kameru, ti ja